Dobro jutro, Ana, tebi i našim gledaocima. Kao što si rekla, jedna od tema sigurno će biti i vakcinacija, odnosno kome se ona preporučuje. Najprije ćemo sa doktorkom Marinom Manić, PR-om Doma zdravlja, o mesecu pravilne ishrane. Doktorka, koliko je važno i koliko pravilna ishrana utiče na naše zdravlje? Ovako, pravilna ishrana i fizička aktivnost su preduslov za zdrav život. Pravilna ishrana podrazumeva 5 obroka dnevno, od toga 3 sa povrćem, 2 sa voćem, obično su to voćne užine, zatim podrazumeva nemasnu ishranu, ishranu sa smanjenim koncentrovanim šećerima, što više tečnosti i normalnu svu tu pravilnu ishranu ide i fizička aktivnost. Što se tiče načina pripreme hrane, kod nas postoji još ono tradicionalno shvatanje, dosta prženja, duboke masnoće. Kako se te navike menjaju? Pa ja moram da kažem da sve više naših sugrađana vodi računa o ishrani, sve manje u našim akcijama da otkrijemo sugrađane sa povišenim nivom holesterola, triglicerida i šećera. Dakle, brinemo o svom zdravlju, to dokazuju i naše akcije, a ono što je bitno, znamo i sami da se preporučuje pre svega sveže voće i povrće što više u većim količinama i podrazumijemo pravilna ishrana, barenje hrane, a ne prženje. Znači, barenje i pečenje. Što manje termičke obrade, jer u stvari tim uništavamo i vitamine. S jedne strane, koliko je pravilna ishrana važna za zdrave osobe, izuzetno je važna za one koji boluju od hroničnih nezaraznih bolesti, upravo ono što ste pomenuli, holesterol, visok pritisak, dijabetes. Tako, naši sugrađani znaju da moramo da kontrolišemo svoju krvnu sliku, da održavamo nivo šećera, masnoće u krvi u normalnim granicama, treba da kontrolišemo krvni pritisak i naročito se to preporučuje hroničnim bolesnicima, znači svim obolelim od kardiovaskularnih bolesti, to je bolesti srca i krvnih sudova i naročito dijabeta. Možemo da kažemo da praktično pravilna ishrana predstavlja i neku terapiju i ono što kažemo zalog za budućnost, kako ćemo se osjećati i koliko biti zdravi kasnije. Tako je, mi zdravoj ishrani i fizičkoj aktivnosti treba da se učimo od malih nogu. Znači, od detinjstva deca treba da stiču navike o pravilnoj ishrani, a znate da kod nas nije baš tako. I ono što je vrlo bitno, da se ta pravilna ishrana kontinuirano primenjuje, ne samo kad obolimo. Jer znate i sami, ne cenimo naše zdravlje, tek počnemo da ga cenimo kad obolimo i kad je to relativno kasno. Govorimo o prevenciji, pomenuli smo koliko je značajna pravilna ishrana. Sezona je, da kažemo, počinje uskoro vakcinacija protiv gripa. Da pomenemo koliko je ta vakcinacija kao prevencija važna. Ona se preporučuje pre svega hroničnim bolesnicima i to onim koji boluju od bolesti srca i krvnih sudova, od respiratornih bolesti, zatim svim dijabetičarima, preporučuje se onima koji su gojazni, onim koji boluju od bubrežnih bolesti i preporučuje se osobama koje su u visokom povećanom riziku, to je svim zdravstvenim radnicima i osobama koji su u kontaktu sa puno ljudi. Ono što možemo da kažemo na kraju, Centar za prevenciju kontinuirano organizuje akcije u zavisnosti, da kažemo, i tematski i ono što je opšte bitno za svu populaciju. Tako je, Centar za prevenciju bar jednomesečno organizuje akciju. Ovog meseca imali smo više akcije, evo sad će da dođe i akcija 16. Imamo akciju povodom meseca pravilne ishrane i naši sugrađani već su naučili, mogu da dođu, da se posavetuju sa lekarom, da izmere krvni pritisak, da im se izmeri šećer i nivo masnoće. Međutim, mi ćemo to na vreme obavestiti naše sugrađane i moram da pohvalim naše sugrađane, evo oni se uvek priključuju našim akcijama, sve više oni koji su zdravi, a dođu da provere svoje zdravlje, što je za pohvalu. Hvala na ovom razgovoru i na vašem vremenu. Hvala i vama. Eto, Ana, ukratko smo čuli koliko je važna i pravilna ishrana, koliko je i važna vakcinacija protiv gripa u ovoj sezoni koja je pred nama i naravno akcije koje slede Centra za prevenciju. Pratit ćemo naravno mesec, oktobar je Međunarodni mesec borbe protiv raka dojke, tako da ćemo u nekoj od narednih emisija govoriti i o tome. Studio.